Još jedna utakmica rukometaša Pirota koju su ubedljivo dobili 47-28. Mladi Aleksandar Pavlović koji je došao u Pirot kao pojačanje, očigledno da se radi o rukometašu koji će imati svoju karijeru i sigurno da su ove igre za njega u Pirotu dobra prilika da pokaže svoje vrednosti, ali i da pomogne Piroćancima da naprave što bolji plasman. Rekao bih još jedan jači trener. Pa i jeste, hvala na svemu ovome. Mislim da smo dobro odradili posao, pogotovo u drugom poluvremenu. Prvo poluvreme je bilo malo kritično, malo nismo spajali, prolazilo je to lagane šutove sa 7,5 metara, ali u drugom poluvremenu smo to dosta dobro odradili, dogovorili se sve u slačionici i to je rezultovalo ovu pobedu. Kod Pirota ima nekih mladih igrača koji bi možda mogli, ali još dosta treba da uče. Da li može ovaj tim da, odnosno pitaću, da li je ovo tim za neka veća dela ili će biti potrebno još dosta toga? Pa ja mislim da je ovo dosta dobar tim. Nema veze što su ti mladi igrači ovde sa nama, oni su tu da uče naravno, ali ovo solidan je tim i mislim da ćemo da ispunimo sva očekivanja koje nam je upravo dala. Hvala lepo.